Nastavak paranoje koja nas je zahvatila, mislim, od kad su stupili u vezu Stanija i Filip. I pitanje je samo, devojko, da li si ti svesna? Da li si ti svesna da ovde postoji kolektiv? Evo, sad nas ima 14 sa tobom. Bilo nas je 24, bilo nas je 28. Da li si jednog sekunda bila svesna bilo koga od nas, sem sebe, ličnog ega, pa čak i ovog dečka pored tebe? Gledam te u oči i odgovorim. Iskreno, Vesna Rivas, nikad nisam ni želela da budem svesna vas. Pusti mene, bilo koga drugog. Nekog drugog, iskreno, da. Zašto lažeš? Zašto lažeš? Kako te bre nije sramota? Pa da, ja ti kažem. Slobodno pričajte u kamere i krenite vaše. Ja ti kažem. A ja ti kažem, više, ovo je paranoja šta radiš svima nama. Devojko, za tebe postoji samo ova kamera, tamo neko u spoljnom svetu. Interesuje te samo šta se piše u spoljnom svetu. Ne da nas ne doživljavaš, nego nas sve ovde vređaš, bre. Ovo je bolesno. Tebi treba lekar. Bolesno zjebano ti. Ali lekar ti treba. Upravo ste. Ja te gledam, oni, veridba, kad se dešavala. Dečko sedi nešto tu, tuženo, pokušao verovatno da ti se nešto obrati, a ti ovako sedeš ti. Negde si odsutna. U svom svetu, u svom filmu, ko zna gde si. Ko zna gde si. Jovana je shvatila to kako je shvatila. Ti nisi ovde. Nijedno sekunda nisi ovde. Ti ovde odrađuješ nešto što te čeka sutra, kad izađeš. Žalosno i bolesno. Bravo, hvala.